Pančevo baci loptu Stošića, Stošić pokušava stativa, kakva šteta. Kakva šteta. 10-11. Minut drugog poluvremena. Danas imam posebno zadovoljstvo da ugostim čoveka koji komotno može da stane u misiju I Zvezda je život I Legende Marakane. Legenda Marakane, Vlada Stošić, trofejni zvezdin fudbaler, prvak sveta, prvak Evrope, ali posebno mi je zapao za oko jedan detalj vezan za njegovu karijeru, zapravo za njegove početke, jer je dobio ime po Vladici Popoviću, legendi Crvene zvezde, kasnije I treneru koji ga je trenirao pred utakmicu I podigao zajedno pehar sa njim u Tokiju 1991. godine 8. decembra. To je ta sudbinska priča koja izdvaja mog današnjeg gosta, pored svega što je uradio za Crvenu zvezdu, ti njegovi počeci, ta zvezdina tradicija I to zvezdino porodično nasleđe ga svrstavaju u jednih od omiljenih gostiju, bar za mene. Vlado, dobrodošao u svoju kuću. Hvala, bolje vas našao. I sam kažeš jedan detalj koji je novinarima promakao, ali vrlo važan detalj koji se kasnije prepletao, to tvoje ime posvećeno Vladici Popoviću, trofejnom treneru Crvene zvezde, gde ste se posle kasnije susretali, svakako filmska priča koja je I za ovo prepričavanje današnje. Da. Pa meni je otac veliki zvezdaš bio, I onda u momentu kada sam se ja rodio, njegova jedina želja je bila da se ja zovem Vladica. On je to insistirao kod naših kumova I kumovi su vrlo rado prihvatili. Tu se je samo javio jedan problem što ljudi iz opštine nisu dozvoljavali da bude Vladica jer je to deminutivno od Vlade. Onda su rekli može Vlada ili Vladan, ali ne Vladica. Tako da je moj otac rekao dobro, ako već ono nek bude Vlada, ali u suštini ja hoću da se zove Vladica Popoviću, pošto je meni u to vreme bio najdraži I najbolji fudbaler za mene. Posebno za tvog oca koji retki su, pogotovo u tim godinama Zvezda imala te zvezdine zvezde, Vladica nije bio zvezdina zvezda, ali je svakako ostavio veliki trag, pogotovo I kasnije u Crvenoj zvezdi, ali otkud prvo ta porodična tradicija prema Crvenoj zvezdi I konkretno prema Vladici Popoviću? Znači, moj otec I moj stric I uglavnom sva moja familija su od uvijek bili zvezdaši. Znači, to je ofarbano crveno-belom bojom I bili su baš onako volili zvezdu strastveno. To što se njemu sviđao Vladica Popović, najvratnije svako od nas ima neki perfil igrača koji mu se više sviđa od onog drugog, tako da je njemu najvratnije zapao to što je Vladica bio neki igrač koji je bio disciplinovan, odgovoran, koji je volio da odradi maksimalno svoj zadatak koji ima na terenu. I to se mom ocu sviđalo najviše, tako da ja ne mislim da je on u tom momentu poželeo da ja budem fudbaler, nego jednostavno jedino što je želeo da se ja zovem Vladica Popović. Nikad ne znam da li on imao tu neku veliku želju da mu sin bude fudbaler. A kaži mi, šta je Vladica Popović, kako je on komentarisao to? Pa Vladica, ja sam u jednom momentu rekao da se ja upravo zovem zbog njega Vladica,
I njemu je bilo drago. Znači, bilo mu je drago, to je normalno što od toliko velikih igrača u to vreme koji su igrali da je moj otac baš izabrao njega i da da ime po njemu. I on je u stvari dva sina trenirao u Zvezdi, Miška Popoviću i Vladicu Popoviću. Vladu Stošića, u toj generaciji, ali ajde, pre nego što dođemo do otle, ta južna pruga je uvek vodila prema Crvenoj Zvezdi i prema ovom mestu. Prosto ljubav prema Crvenoj Zvezdi u tom kraju je i znaš sam iz detinjstva. Iz Vranja su, ja ću reći, kasnije generacije i Živković i Jovan Stanković i Perović. Zvezda je imala tu bazu i igračku i navijačku bazu veliku u tom južnom delu Srbije. Pa dobro, ove igrače koje si spomenuo, oni nisu iz Vranja, tu su sa juga Srbije, znači oni su više iz dela Leskovca tamo, ali jeste, tamo, ja uvek kažem, tamo gde je siromaštvo, tu je talenat. Znači, u suštini, talenat nastaje siromaštva i uglavnom ti momci koji se rode u nekim siromašnim delovima, oni gledaju da im upravo taj sport bude neka izlazna putanja i da krenu tim putem da bi bili neko i nešto u životu. Tako da jug Srbije je uvek bio najsiromašniji u Srbiji i još uvek je najsiromašniji, tako da tamo uvek mogla se pojaviti mnogo više talenata, zato što im je potrebno upravo jedan od opcije da izađu iz tog siromaštva. Ti si kao klinac došao u Crvenu Zvezdu, to je taj prvi dodir i prvi kontakt sa Crvenom Zvezdu, 84. godina, čini mi se. 82. 82. godina i u taj omladinski pogon, ko te je dočekao, ko te je sačekao i kakav je bio tvoj prvi kontakt sa Crvenom Zvezdu? Pa ja sam došao ovde, zahvaljujući Šekularcu, on me je video na nekim priprema, to je bila reprezentacija Srbije, na Hvaru smo bili i onda je tamo on bio prisutan, video me, zapazio me i onda mi je bio rekao dođi ovde i odradi mi ovo što ću ja. Tako da je Šeki uzeo loptu, krenuo da vodi tu loptu, da se okreće, da se ovde i teo da vidi da li ja imam taj kapacitet ko što je on imao, da ja to mogu, on je video da ja to imam. I onda je rekao doćeš u Beograd da te vidim još jednom. Bio sam tu došao, igrao neku utakmicu sa omladincima Zvezde, znači nas 15-a koji smo dolazili sa strane na tim probama. Ja mislim da sam dao 2 ili 3 gola na toj utakmici i onda je Šeki rekao ide odmah gore da se potpisuje ugovor. Klasika, dve slike i krštenica. Jeste. A sam početak u Dinamu iz Vranja, kako je to izgledao, znači prvi neki fudbalski koraci? Pa ja sam isto tamo imao sreće da sam imao dobre trenere. Bio je Slobodan Garašanin trenerom mladinaca, pa je bio tu Slobodan Stošić isto trener koji su imali mnogo strpljenja da tim talentovanim momcima upravo pokazuju neke finese fudbalske i koje su nama dosta služile. Tako da ja sam kao dete bio baš lud za fudbalom. Znači ja sam bio u onom periodu u stanju da maltretira moju sestru rođenu, da mi bude golman, recimo stavljao sam je tu na nekim vratima od spavaće sobe i imao sam lopticu, skočicu, bacim onako u zid, ona dođe do mene, ja glavom i šutirim, onda je ona bila sva u modricama, znači od 5-6 godina, 7. I onda je stalno plakla, kukla, neću više da branim, a kaj ima da braniš, nema ti. Tako da sam bio lud za tom loptom. I onda sam se sećam, ja odem od kuće i nema me po ceo dan. Kad dođem kući, čekam uvek neka kazna, zato što ja sam i zaboravio da je to već 6-7 sati popodne. Otišli mi deca da igramo u fudbal i nema nas nigde. Tako da je ta ljubav od malena postojala, znači meni je lopta bila sve. I ja imam isto jednu zanimlju priču kako sam došao do prve kožne lopte. Znači, to je u tom periodu, ta kožna lopta koja ima kožnu loptu, to je bio legenda tamo. I onda su to sve neke bile plastične. I ja sam valjda imao... On je Tigar Pirot. E, dačno. Tigar Pirot, to traje nešto malo i onda opet mora neka druga da se kupi. I sad ta deca iz mog kraja... Uglavnom smo igrali svi fudbal, ali ta lopta nam traje vrlo kratko. I desi se u onom periodu kad sam ja imao 7 ili 8 godina da su se pojavile prve sličice sa svjetskih prvenstva. I na zadnjoj stranici tog albuma je dole uvek pisalo ko sakupi 500 kesica dobija kožnu loptu. To je bilo pisano sitnim slovima, tako da je vrlo
malo, skoro niko od mojih drugara nije ni video. Ja onda, ne bude mi teško, odem kod kioska tamo gde je autobuska stanica i tu iza kioska se onako sakrim i skupljam te kese, pošto ja nisam mogu da kupim 500 kesice, nego kupim 2-3 onih 400 kusur, čekam kad deca ono baci, ja skupljam i sad kupim tih 500, pošaljem na nekoj beogradskoj adresi i meni posle 7 dana stigne kožna lopta. Znači, sportova, pretpostavljam. Sportova, kožna lopta, to je nešto bilo za mene san snova da ja imam kožnu loptu i kada su moji drugari videli da ja imam kožnu loptu, to su stalno ispred moje kuće bili, ajmo da igramo fudbal da igramo. I onda mi nije bilo teško, pa sam posle još 500 sam kupio za rezervu, da mi ne ode ova brzo. Aha. I tako da sam I sad je zanimljivo da sam ja baš na tom mestu gde sam sakupljao te kesice. Pre nekoliko godina, više godina, tu se pojavio neki plac koji se prodavao, grad Vranje ga je prodavao. Ja sam kupio plac, taj plac i napravio sam tu neki objekat, tako da se desilo da sam odatle... Treba da vratiš kiosk. Odatle, da ovome, tu lopta me, ta me loptela odvojila po svetu i opet me vratila tu na to mesto, ona, gde se... Život prepun simbolike, očigledno, ali... Ta vranjanska duša, mi smo je uvek doživljavali kroz pesmu, kroz gastronomiju. Je li ti Staniša Stošić neki rod? Staniša Stošić mi je pevao na svadbi. Ali, kada sam se ženio, ali nisam. Ima tamo puno Stošića. Koren Stošić je upravo tamo gde sam ja rođen. Znači, tamo je bio neki moj pra ili čukun deda koji se zvao Stoša. I onda su od tog momenta za vreme Turske krenuli da formiraju prezime Stošić, tako da je koren Stošića upravo tamo gde sam ja rođen. Ali nismo... Jedina je možda slično što je on voleo isto Zvezdu i bio je vrhunski pevač. Znači, on je legenda naše muzike dole, vranjanski, tako. Beograd. Dolazak u Beograd, klinac. Prepun ambicija, prepun želje za dokazivanjem u društvu. Legendi, ti si ne možda jedini, ali jedan od retkih koji, a to sam video i listajući arhivu, koji je imao takvu plejadu trenera uz sebe, koji su bili em imena velika, em znalci veliki, em dobri ljudi, em dobri stručnjaci i svako je u svom domenu učio tebe fudbalu, što je danas apsolutna retkost. Dakle, od Jovana Kuleta Ćimovića kako da se zagradiš, do Pižona kako da centriraš, do Bore Kostića kako da šutne slobodan udarac, do Žote Antonijevića, taj pregled, na kraju krajeva i Vladica Popović. To je u stvari to blago fudbalsko koje si ti eto, igrom slučaja i zaslugom svojom imao kroz celu karijeru. Da, pa da. Jeste, ja sam znači onda iz Vranja, sećam se, bio došao Peđa Stanović, kondicioni trener Zvezde. Po mene, to je Šeki ga je poslao, kaže, mora da odeš dole, pošto su ovi iz Dinama malo kao da vidimo da dođe neko iz Zvezde, pa ćemo da te pustimo, nećemo te tek tako. I onda je došao Peđa Stanović autom, pokupio me jednostavno i ja sam mojim roditeljima iz prve reku idem za Beograd, oni su bili zabezeknuti, kako ideš za Beograd, pa mi nemamo pojma, ništa nam nisi rekao, o čemu se radi, rekao, hoće me Zvezda, idem tamo, znači bez ikakvog razmišljenja, rekao, krećem, pa i moja majka je krenula da plače, kaže, sinko, ti prvi put ideš za Beograd, kako je moguće da sada ti ovo, rekao, to je moja želja, idem tamo, nema tu, to je nedvosmisleno, sam krenuo. Kada sam tu došao, došao sam malo kasnije, došao sam u oktobru, škole su već bile krenule i onda je bio ozbiljan problem gde ću da... Završi srednju školu. Tačno, da. I onda sva odeljenja su bila puna, nije bilo mesta i onda Šeki... A ja sam išao u neku kulturu, zvalo se kulture i javno informisanje, to je neki odsek biblioteka. I onda smo rekli Šekiju da je to jedina šesta beogradska gimnazija koja ima taj smer. I da, ali tamo da je sve puno. Da, da. I onda Šeki kaže, ne brini, kreni ti sa mnom. Znači, Šeki ima onu bubicu njegovu belu. Ušli smo ja i on zajedno. I kad smo otišli tamo, bio neki mali odmor.
I sad se Šeki pojavljuje u onom hodniku i odjednom svi profesori staju i gledaju Šeki i kaže da li je moguće da je Šeki došao ovde. Znači, učenici već su po delenjima, čekaju da uđu profesori, nema ih nigde. Kad su oni nagrnuli na Šekija, Šeki daj da se slikamo, Šeki daj ovo, daj ono. I onda je Šeki tu porazgovarao malo sa direktorom škole i odmah bez ikakvih problema sam ja primljen u toj školi. Znači, Šeki imao toliko tu silu magnetnu da su svi znali ko je Šeki. Tako da sam tu krenuo i onda od tog momenta ja krećem u školu, tu sam bio smešten preko puta ovde u Ljutice Bogdana, tu gde smo nas 5-6 bili. I krećemo normalno treniramo. Ja sam od uvek govorio da sam bio srećan i ponosan što sam za sve vreme mog formiranja kao fudbaler i kao ličnost imao sve velike ljude i velike igrače oko sebe. Tako da je Šeki od prvog momenta uvek pokazivao ono što je najbolje znao, a to je, recimo, nam je uvek govorio da to kretanje mora da bude brzo i hitro i da se ne opterećuješ da li je ovaj igrač za tebe ili nije, da ti njega treba da iznenadiš i da je upravo u tome i caka, a ne da zentuješ. Onda je imao jednu vrlo veliku vrlinu, a to je da posed lopte kod njega je bio toliko jak da niko nije mogao da mu uzme loptu, jer je on uvek znao da tu loptu drži na onoj nozi koja je dalje od protivnika i znao je ruku da staje tako da je mogao neko to koji njega koliko će, on je uvijek to imao pod kontrolom. Znači, sve te finese nam je nama pokazivao i mi smo to upijali. Od Pižona, od Kuleta Ćimovića, od Đoti Antonijevića, od Vladice, šta ste? Pa eto, od Šekija sam znači naučio tu virtuoznost da se okreneš brzo, da znaš kako da... Nepredvidivost, da. Nepredvidivost, kako da prevažiš protivnika. Od Vladice Popovića sam naučio ozbiljnost, red, rad i disciplinu. Znači, to mora, ako ćeš da budeš uspešan, ti mora da imaš te karakteristike, kako ne, vrlo je teško da prođeš. A suštinski sa Vladicom si se poklapao i po mestu u timu, čak i po igri u smislu iste zadatke. Jeste, sredina terena, da bome tu jeste. Tako da sam od njega to... I da to što radiš, da treba da voliš, kad si već. I ja i dan danas kažem puno puta, ne shvatam igrače i momke koji igraju fudbal, da tih 2 sata kada su na treningu ne odrade vrhunski, da se umore baš kako treba, jer ti svakako provedeš ta 2 sata na treningu. Onda ih odradi kako treba, da ti sutra služe na utakmici i da pokažeš da je to bilo vredno da se odrade ta 2 sata treninga. Tako da sam od njega to, od Kuleta Ćimovića isto izuzetna. Kako se zagradi. Kako se zagradi, znači to otprilike on imao taj kvalitet da kada ima loptu u svom posjedu, ima dobar pregled igre, znači nemoguće da mu uzmeš loptu i da zna da gurne loptu. Od Pižona, znači tehniku driblinga, to je znači kako, u kom momentu da ti bude telo, kako da, na koju distancu da ti predribljaš tog protivnika, znači to je Pižon vrhunski radio. Od Žote Antonijića isto, znači rad, disciplina, da si vredan, isto je bio dobar. Bora Kostić nam je recimo znao da nas posle treninga, nas nekoliko kaže dođite ovamo i ajde da ozidite loptovu, da vidite kako treba ta lopta, znači tehnika udarca lopte. Znači on je položaj tela, tehnika udarca lopte, kako spoljna, kako unutrašnja, kako i onda sve to na kraju dovodi do toga da ti uz te finesi, uz te detalje možeš da igraš u nekom velikom klubu kao što je Zvezda. Znači, to je bilo... Da, valjda je sad svima jasno kako se pravio taj šampionski tim i kako su se pravili igrači. Dakle, to sve vuče korene iz mnogo rada, mnogo truda, mnogo druženja i pokazivanja pravih asova koji su faktički od vas i napravili i igrače i buduće evropske i svetske šampione. Jeste. Znači, mi smo to upijeli. U isto vreme smo upijeli i odnos tih velikih igrača koji su bili, kako ponašanje imaju prema svima, kako je. Znači, na kraju postaješ kompletna ličnost, ne samo fudbaler, nego i ličnost i onda mora
da se ponašaš u skladu sa time gde se nalaziš, a nalaziš u velikom klubu. Znači, onda ne smeš da praviš nikakve ludore i gluposti, jer na kraju su tu svetla mnogo je to osvetljeno da bi neko mogao da se zeza i da pravi propust. I da bi bilo kome moglo nešto da promakne. Jeste, jeste. Da li te je razočarao odlazak iz Zvezde posle tog dolaska, dakle, vratio si se na pravo mesto u pravo vreme kad je i sve to postignuto, ali bila je ta jedna dve stanice do povratka u Crvenu zvezdu kroz, kako smo mi to zvali nekada, kaljenje. Beše Majdanpek, beše... Ja sam prvo otišao sa Šekijem u Australiju. Znači, ja sam bio sa Šekijem 10 meseci. Ja sam, znači, tu odslužio vojsku, posle toga sam potpisao profesionalni ugovor sa Zvezdom i onda su normalno, koji uvek i dan danas, ali pogotovo ono vreme, to je Zvezda je bila, uvek imala vrhunski igrač u 30 i onda je najnormalnije bilo da ti vidiš realnu sliku situacije u tom momentu. Znači, ja sam video jednostavno da je mnogo teško da ja budem izborio mesto standardnog i onda sam na predlog Šekija vrlo rado prihvatio da odem za Australiju da igram. Pričamo o kojoj godini? To je bilo 84. Četvrta. 84. da. I onda smo Šeki i ja otišli za Australiju. Tamo klub se zvao Just iz Melbourna. I mi smo te godine igrali finale njihove lige. Znači, malo nam je hvalio da budemo prvaci Australije. Za nijansu, Šek je bio proglašen najboljim trenerom, ja najboljim igračem i onda sam se posle toga vratio. Vratio, opet sam video da je situacija u klubu, da ima mnogo ozbiljnih igrača. To je 90-a već? Ne, to je 85-a. Znači, ja kad sam se vratio iz Australije, 85-a i onda sam i dalje, sam ja tražio da idem na pozemicu. Znači, meni nikad nije bilo u glavi da ja sedim na klupi. Znači, ti igraš se ne postaje ko si na klupi, mora da igraš. A pošto sam bio siguran u sebe, rekao ja gdje god odem, ja ću da igram, nije to nikakav problem. Tako da sam išao na 6 meseci do Majdanpeka, 6 meseci Radnički Niš i tamo gdje god sam bio, ja sam kao srednji igrač davao od 8 do 10 gola za 6 meseci. I uvek bio Zvezdi na oku? I uvek, da, normalno, uvek sam bio tu Zvezdi, znači Džaj je pratio moja kretanja, raspitivao se i sećam se da sam, kad sam završio tu pozemicu u Nišu, da je bio je Milan Živadinović trener, da je on bio i došao tu kod Džaje na razgovor da njemu priča o meni i tako da je posle toga Džaja bio donao odluku da ostajem u Zvezdi, da krenem tu da igram, pošto sam već bio na neki način sazreo kao fudbaler. I onda sam, znači, od te 80. i koja je bila to sedma, osma, znači, posle ovoga, kad je Branko Stanković uzeo ekipu, ja sam se vratio, onda sam krenuo tu da igram, da. I tu počinje ta 90. godina, odnosno taj uspon Crvene zvezde. Mi svi vezujemo tu 91. za 90. Znači, to ispadanje od Kelna. Negde sam pročitao da ti misliš da se zvezdina moć koja je generisana 90. i 91. godine i koja je dovela do titule prvaka Evrope i sveta, se u stvari vukla iz Jugoslovenske ligi. Dakle, da nema veze mnogo sa porazom od Kelna i tim traumatičnim iskustvom koje je posle nadoknađeno godinu dana kasnije, nego sa utakmicama u Jugoslovenskoj ligi, tada sigurno u prvih 5 liga Evrope. Da, da. Pa mi smo vrlo je moguće da nismo napravili neke propuste tamo protiv Kelna, da bi možda došli do još jednog finala i da bi igrali to finale i ko zna šta bi, smo i u tom vremenu imali dosta dobru ekipu. Tako da, ali eto, desilo se to da smo imali moguće naša, kako bi ja to rekao, neodgovornost na neki način da u tom momentu pred samu utakmicu ili dan pred utakmicu da imamo puno tih ljudi koji su se po hotelu gore dole i da nas je to nekako odvelo na neku stranu koja nema veze sa fudbalom. Znači, bilo to neko, došlo do nekog opuštanja i na kraju se to odrazuje i na terenu. Znači, mi smo tu utakmicu izgubili, ali bili smo eliminisani, tako da je bila stvarno šteta što nismo došli do finala i mislim da bi došli. Ali ja sam od uvek mislio i dan danas mislim da neka ekipa koja je velika može da dođe
do nekog finala, nekog evropskog takmičenja, samo pod uslovom ako ima jaku ligu. Ako nema jaku ligu, to je nemoguće. I nemoguće iz tog razloga što prvo neće ni jedan kvalitetan igrač da igra slabu ligu. Neće jednostavno zato što ako ti imaš ekipe gde daješ toliko golova, gde u 60. minutu se vidi ozbiljan pad u svim tim ekipama po našoj ligi, onda je mnogo, mnogo teško da ti kad dođeš da igraš evropsku utakmicu, da imaš taj kapacitet i izdržljivosti i fizičke spreme da bi parirao toj ekipi koja je iz neke ozbiljne evropske lige. Znači, u suštini, Zvezda, recimo sad u ovom momentu, je na neki način oštećena sa tim, zato što Zvezda nije kriva što je liga slaba. Zvezda i dalje je najbolja u Srbiji, znači najbolja je na ovim prostorima, ali problem je upravo taj što nema kvalitetnih ekipa da igraju sa Zvezdom, da bi Zvezda kad dođe moment za Evropu, da bi imala, da, tako reći, nešto prirodno da kaže i ovo je utakmica jedna od ovih što igramo u našoj ligi, tako da ćemo i to da dobijemo, nije nikakav problem. Znači ne trebam ja neki ekstra napor da ulažem da bi dobio tu ekipu, nego jednostavno naviku da igram teške i jake utakmice i ovo mi je teško i nju ću da dobijem. Tako da je taj upravo problem koji postoji da mi možemo da osvojimo po Evropi nešto što smo ranije osvajali. Gledaoci možda i ne znaju, ali kroz statistiku i kroz te brojke koje u fudbalu mnogo i ne znače, ti si najstandardniji Zvezdini igrač 90. i 91. godine do Barija i kasnije do Tokija što se tiče svih statističkih parametara. Pretpostavljam, odnosno znam da profil trenera Ljupka Petrović i posle Vladice Popovića vole te igrače koji uvek daju ono što se od njih očekuje. Vole pošten odnos, bez obzira što su svi imali pošten odnos. Ali voli te radnike, te koji su, da kažem, izrudarili sve te uspehe i sve te utakmice, a ti si bio jedan od tih. Čak u poređenju sa današnjim igračima srednjeg reda, čini mi se da su ovi današnji mnogo bojažljiviji, da ste vi iz drugog plana vrlo često dolazili u samu završnicu, što je karakterisalo onda igrača srednjeg reda ovog vremena, da se fudbal sad malo tako povuko, da se faktički lopta donosi do... Ti nisi bio jedan od tih, ti si bio igrač od koga se moglo očekivati da da i zadnji pas, pa čak i da da gol. Da. Pa jeste, ja sam ovaj i pročitao, to nisam ni znao, ali sam pre nekoliko godina pročitao upravo taj podatak da je u najuspešniji godini u istoriji Zvezde najviše nastupa za Zvezdu imao Belodedić i ja. Valjda smo imali po 51 nastup zajedno. Znači, uglavnom smo odigrali sve utakmice. Ja sam neke tri utakmice, možda u Ligi šampiona, bio na klupi, ali sam ono drugo sve odigrao standardno. Tako da je u toj godini koja je najuspešnija, bili smo najstandardniji upravo Belodedić i ja. To što je Ljupko voleo, u suštini ste potpuno pravo, znači svi treneri na ovom svetu vole takve vrste igrača i teško se nalazi. Znači neko koji je u sredini terena, koji treba da odradi defanzivni deo, koji isto vreme treba da da neku loptu i ima kapacitet da dođe u završnicu i da da go, danas je teško nalaze. Znači u suštini u ono vreme je bilo mnogo više takvih igrača nego danas. Danas igraju drugačiji sistemi, to je sve se ide u širinu, znači vrlo imamo retko da nađemo vertikalne igrače koji hoće da iznenada iz drugog plana. A ja sam voleo to jer je meni uvek bilo u glavi da dam neki gol. Znači ja sam bio gladan golova i uvek mi je bila želja da kad god mogu da dođem da iznenadim iz drugog plana da bi dao gol. I onda sam iz tog razloga ja sam i dao, recimo Partizanu sam dao dva gola, dao sam Dinamu go, dao sam Hajduku go, pa sam u Španiji dao Barceloni, Real Madridu, Atletico Madridu. Na svim velikim ekipama sam dao gola i sam ja upravo imao i neku psihičku pripremu moju ličnu, koju sam ja 7 dana pre te utakmice upravo razmišljao o tome kako ću ja da iznenadim, da dođem iz drugog plana i da neki centar šut ili neko da budem tu da dam gol. A pošto sam igrao glavom, zbog one loptice skočice mnogo dobro. Da, upravo to, o tome razmišljam. Jeste. E, ta loptica skočice mi je pomogla da sam posle toga imao... I sestra. I sestra, da, mom
da imam ovaj dobar, znači tu tehniku udarca, loptu, glavom, dosta dobar, da. Vlado, vi ste odrastali i porasli do te 91. Dika Stojanović je bio u omladinskoj konkurenciji, Marović i mnogo igrača tvojih drugova iz tih dana detinjstva postali su zreli igrači i zreli ljudi. To je bilo, nije bila samo igra kakva je danas i u Ligi šampiona i u savremenom fudbalu. To je bila jedna emocija i u Crvenoj zvezdi i uopšte tada u to vreme u fudbalu gde su ti prijatelji i dan danas veliki prijatelji, bez obzira sa kim se čuješ, sa kim se viđaš. Ali tu generaciju iz Barija i iz Tokija krasilo je sve osim terena još mnogo, mnogo toga. Jeste, jeste. Pa evo, mi smo iz Podmatka, Zvezde, bili prvaci Evrope, znači tu je bio Dika Stojanović, tu je bio Marović, tu je bio Jugović, tu sam bio ja, pa je tu bio i Vladan Lukić, pa je tu bio i Momčilo, pa tu je bilo dosta momaka koji su učili i stvarali su u omladinskom pogonu Crvene zvezde. Znači, to je neka formula koja je pokazala da je najispravnija, da se dolazi do ozbiljnih uspeha, jer ti na kraju i osjećaš taj tvoj klub, to je u stvari tvoja kuća, tvoje mesto, ti gde sazrevaš kao fudbaler, kao ličnost i kad dođe momenti bitni na utakmici, ti daješ sve od sebe, upravo što iza tebe stoji i neka odgovornost da si poneko u tom klubu. Tako da, recimo, evo, ima jedan podatak da smo iz Zvezdinog Podmlatka, znači jedino Jugović i ja smo bili nastupali i osvojili prvenstvo Evrope i prvenstvo sveta. Znači, opet imaš iz Podmlatka i igrače momke koji su bili tu da osvajaju. Mi smo se još kao klinci u omladincima i družili i bili smo okej. To je bilo neka prisnost, znači baš smo bili super i to na kraju se i odražava na terenu. I uvek neizostavni Vladica Popović koji je vas ispratio od učenika do prvaka sveta. Do svetskog prvaka, da Boga. Da, prosto neverovatna, kažem, gotovo sudbinska priča, ta veza između... A reci mi, kad premotaš film te 91. i svakako mi smo... sve videli, od ovog, slobodno mogu da kažem, traljavog početka protiv Grasshoppersa, gde su svi bili zabrinuti, do senzacionalnog kraja u Bariju protiv Olimpika. Šta ti je ostao ovako detalj, možda otkriven ili neotkriven, ili neka tvoja fudbalska i zvezdaška intima kroz taj pohod od Grasshoppersa do Olimpika iz Marseja i titule prvaka Evrope? Pa mi smo, ja mislim da je taj moment protiv Grasshoppersa bio vrlo bitan za sve nas. Znači, mi smo posle nerešenog ovde 1-1, bilo nam se u jednom momentu javila neka dilemica sitna, da li je moguće da protiv Švajcaraca, da mi nemamo kapacitet da dobijemo te ljude, a znamo da imamo dobru ekipu i da... I da pucamo na veliko. I da pucamo na veliko. I onda se desilo da nas je njihov trener u suštini motivisao, kako se zvao, Nemac. Nemac, da. Da, bilo je tamo u hodniku, bio napisao, ja mislim da je napisao, zgazite te balkanske, nešto tako. I onda su, neko od nas je to protumačio. Hitzel, jel? Otmar Hitzel. Otmar, da bome. I on protumačio, onda je rekao, to je tamo na tabli, onda se tu javio ozbiljan... I u stvari učinio vam uslugu. Uslugu, da bome. Javio se ozbiljan bes i kod nas i onda smo rekli da je to da zgazimo, da dobijemo tu utakmicu i da vidi ko smo mi. Tako da, onog momenta kad smo ih dobili 4-1, od tog momenta su nam se otvorile onako... vrata ogromna i rekli, čekaj, mi ovde možemo da idemo napred, muški i što smo i uradili, znači kroz sve te utakmice Zvezda je bila toliko dominantna da je uglavnom sve utakmice pobeđivala onako, jeste da je to bilo ozbiljno znojenje, što je normalno, ali smo pobeđivali
upravo sa karakterom gde se videlo da je Zvezda nadmoćnija. Čak se posle toga i na svetskom, kad smo bili prvaci sveta, došlo je do promjena, nije bilo 4-5 tih igrača iz... I tu smo utakmicu dobili 3-0, znači... Sa fantastičnom pripremom, 7 dana u Tokiju, temeljnim vladicom. A suštinski, kolo je više znao Zvezdi nego Zvezda o kolo. Jeste, imali su trenera Jozića koji je dao mnogo do tančina ko smo, šta smo i kako smo. Čak ja mislim da su i oni isprovocirali ideju namjerno da bi probali na taj način da ako imamo igrača manje da nas dobili bilo što, ali se pokazalo upravo da je Zvezda toliko moćna i jaka da je iz 10 igrača odigrala vrhunski i dobila 3-0 utakmicu. Obuze me neka seta u trenutku i moram da pomenem Sinišu Mihajlovića. Prosto mi je u glavi i čini mi se da svi, kad god pričaju o Crvenoj Zvezdi 90. i 91. godine, o Bariju i Tokiju, moraju da se sete njega. Pa kako da se ne sete, što Siniša je bio jedan od ključnih igrača u toj ekipi. Znači, imati neku levu nogu takvu kao što je imao Siniša, to je bilo pravo bogatstvo za bilo koji klub. Tako da je Miha, da li su to u pitanju centra šuta i da li je to u pitanju slobodnjak, da li je, znači, i posle toga on je bio veoma ozbiljan i vredan i radan, znači on je ispunjavao sve to do bio je isto i borac neviđen i tako da Siniša je bio jedan od ključnih igrača u toj generaciji. Neću te pitati kad je bilo najteže, pretpostavljam da je taj Grasshoppers bio onako jedna velika enigma. Neću te pitati ni kad je bilo najlepša, jer pretpostavljam da je protiv Bajerna revanš bio. Da. Bez obzira što je utakmica u Bariju nosila taj trofej i nosila tu zaslugu koja vam je pripala, ali to nebo se otvorilo, revanš protiv Bajerna, pretpostavljam da ti još u glavi grmi. Jesno, kako nije. To su momenti koji su nezaboravni. I tu je najvratnije, postoji neki sudbinski moment zato što je Zvezda sve te utakmice odigrala baš kvalitetno. I bilo bi nepravedno da nije prošao u finali i da bude prvak Evrope. Mislim da smo sam gol koji smo dali ono protiv njih tamo u Nemačkoj, ono iz tri dodira kad je to krenulo sve od Mileta pa vamo do Radinovića, do Robija, do Bine, do Darka. Znači, taj moment kako je Zvezdinom Bajernu na njihovom stadionu dala, to je bilo nezamislivo. Ja mislim da i dan danas vrlo retko ko može da im da takav gol. A čak i drugi gol, Radeina, peta brzina kroz sredinu. Jeste. Zvezda ono vreme imala jednu karakteristiku koju je vrlo malo ekipa imala u Evropi i tada i dan danas je nema. Znači, u ekipi je bilo najmanje 5 igrača koji su bili vertikalni i koji su davali golove. Da li je to bio Robi Prosinečki, da li je bio Deo Savićević, da li je bio Bina, da li je bio Miha, da li sam ja bio, da li je Pančo. Znači, to su igrači, ti ne znaš ko će ti ga. Danas igra futbal i zna se ovaj centrafor možda ti da go, ovaj od pozadi nekada ko naleti slučajno, ali sve se Zvezda, a ovdje ne znaš ko će da ti da go. Ne znaš odakle će da krene. I mi smo, znači, nas 5-6 je uvijek znalo da napravi višak igrača na terenu. Znači, nismo igrali u širini, nego smo igrali direktno ka golu. Znači, uzme Juga loptu i oni za 3 sekunde već na 25 od gola. Robi je na 2,5 sekunde od gola. Miha, ja. Znači, bili smo vertikalni igrači i onda imali su ozbiljan problem s nama kako koga da držeš, šta da uradi. A kad si ti vertikalan, u isto vreme oslobođaš prostor i onda se javlja kod protivničkog igrača nedoumica, ne znaju s kim će i koga da drži kako. Tako da je to u futbolu taj element mnogo bitan što danas je, recimo, vrlo retko se viđa u današnjem futbolu. Još kad iza leđa imaš Belodedića i Najdovskog, Paradinovića i Marovića po bokovima. Znači, prosto savršeno, onako školski, futbalski savršen. Mi smo igrali jednu utakmicu protiv, ja mislim da je to preteča današnjeg fudbala, ta utakmica, protiv Glasgow Rangersa ovdje u Beogradu. Upravo sam to, meni je omiljena utakmica ovdje u Beogradu. To je utakmica
pokreta. Svi su bili u pokretu. Znači, ovi Škoti nisu znali koga će da drže, na koga da obrate pažnju. Da li će Mare sa leve strane da probije, da li će Duško Radinović, da li će Juga da ode na jednu stranu, ja na drugu stranu, da li će Robert. Znači, oni nisu znali gde se. Znači, bili su totalno zbunjeni i to je jedan... Sa dva spora štopera i imaju ostavljena lopta. Oni su vrlo, oni su imali loptu u nogama. Da, da, da. Međutim, svaki kontakt Zvezde s loptom je bila gol šansa. Pa jest, opa. I to sa svih strana. Da, da, da. I to je utakmica koja je upravo za svim fudbalskim analitičarima, ako je gledaju onako pažljivo, mogu da dođu do zaključka da je fudbal u stvari igra stvaranje prostora. Znači, sve ekipe koje znaju da stvaraju neke nove prostore, oni mogu da dođu do protivničkog gola bez problema. Ako je to sve u mestu i sve od jednog do druga da se igra, tu nema pokreta, nema stvaranja prostora i tu se teško dolazi. E, vidiš, ako je fudbal igra stvaranja prostora, onda je finale igra zatvaranje prostora. Jeste, jeste. Ali to je i karakter. Siguran sam da ste u Ljupkovoj glavi, pričao sam i sa njim, sedeo je baš na tom mestu gde sediš, vi... igrači sredine terena, konkretno i ti i Juga, bili ključni igrači za takvu vrstu, sad ću izabrati grubu reč, fudbalske destrukcije. Ali Ljupko se nije igralo, očigledno. Da. Pa nije, Ljupko je napravio dobru analizu protivnika i onda je shvatio da... Jel, izvini, Vlado, on mi kaže, veruj mi, kaže Grado, da smo igrali, ne bi dobili. Da, pa moguće. To su sve sad pretpostavke, znači to nikad ne znamo šta bi bilo, ali u suštini, čim je zabrao Ljupko takvu taktiku i mi bili prvaci Evrope, upravo je pogodio kako treba da igra Zvezda protiv velikog Olimpika. Znači, Olimpik je bio u tom momentu vrlo jaka i ozbiljna ekipa i Ljupko je najvjerojatnije video da postoji opasnost ako se Zvezda otvori da mogu da nas iznenade i da nam daju, da nas dobiju. Tako da je on svojom mudrošću pokazao još jednom da je bio pravi trener u tom momentu da odvede Zvezdu do prvaka Evrope. Da, vidiš, fudbalski znalci, a i verovatno i neznalice, Olimpik u tom trenutku nije imao zvučno ime, što je kasnije dokazao. I svi su bili ubeđeni da je Zvezda, kad je prošla Bayern u polufinalu, da će proći Olimpik. Međutim, eto, i Ljupko mi kaže, opet se vraćam na taj razgovor i to, Olimpik je bio mnogo kvalitetniji od Bajerna u to vreme. Pa, moguće. Mi fudbaleri nismo pravili neke analize posebne protivnika. Znači, uglavnom smo slušali trenera to što nam kaže kako treba... I verovali u sebe, tako je Zvezda igrala. Pa da, mislim, to su jedno od verovati u sebe i voleti to što radiš u talentu su jedini pravi elementi da budeš uspešan u fudbalu i u životu uopšte. A mi smo to imali, volili smo to što radimo, verovali u sebe, imali talenta, tako da nismo imali, i plus toga smo bili u velikom klubu. Znači, mi smo postigli sve to, ne smemo da nikako da zaboravimo još jedan element. Imali smo armiju navijača, armiju Delija, koje su bili uz nas do te mere da ti kad siđeš dole na stadionu, ako se ti ne naježiš, onda ti imaš neki ozbiljan problem. Znači, tu je ježenje uvek postojalo. Znači, kad grune Severi, kad grune ceo stadion, nema tu kalkulisanje, nego imaš, ideš na sve. Nema tu više ono kako ćemo, šta ćemo, nego to je... Tako da je Zvezda na kraju, jeste da smo mi bili srž svega toga, ali tu je postojala ozbiljna ekipa. Ljudi u klubu koji su radili, znači Džajić, Svele, postoje su Delije koje su bile u svakom momentu uz nas. Znači, dolazili su ljudi iz svih krajeva Jugoslavije u onom momentu i spavali ovde u ovom parku preko puta i Evrope. I svako gostovanje je bilo kao domaći teren. Pa ja se sećam kad smo bili tamo u Tokiju, dolazili ljudi iz Australije, u hotelu su nas dostavljali ljudi i kaže došli smo iz Australije da gledamo Zvezdu. Znači, to je, znači, ta ljubav koja postoji prema Zvezdi, to je ponekad i neobjašnjivo. Znači, postoji ozbiljna strast i velika ljubav prema Zvezdi i onda tu isto vreme, znači, sve to veliko mora da bude veliko na sve strane. Mora da bude čovjek koji je na čelu sportskog dela da bude najbolji u ekonomskom delu,
najbolje, znači, a to su bili Džaje Cvele, znači upravni odbor Zvezde je morao da ima najkvalitetnije ljude, da sve to funkcioniše kako treba, da bi na kraju uspeli i taj fudbalski deo, da, znači ovi igrači koji su dole, da dođu do tog uspeha do kog su došli. E vidiš, meni zbog svega toga gotovo tužno zvuči činjenica da si odigrao jednu utakmicu za reprezentaciju Jugoslavije, tačno znam i kad, 12. septembra 90. godine protiv Iraca u Belfastu, koju smo dobili 2-0, čini mi se si ušao umesto Pixija, ali prosto je bila takva konkurencija i na kraju krajeva verovatno i afiniteti trenera, neko je želao ovo i na kraju uvek je mogao da bira. Yes. Ali tužno za igrača takvog kalibra svetskog i evropskog šampiona da se odigrao jednu utakmicu za reprezentaciju. Ja lično mislim da je Zvezda u ono vreme bila sa reprezentacijom Jugoslavije da bi bili prvaci Evrope, ili znači to bez ikakve dileme, jer su uglavnom to je bila uigrana ekipa, to su sve bili kvalitetni igrači, svi se znaju i bili bi najvratniji, ali dobro, selektor koji je bio na onom momentu, on je ipak trebao od onoliko dobrih igrača da napravi tim koji bi trebao da se konkurira. Da se neko ne uvredi. Tu su znači postojali i Dinamo i Zagreb imaju vrhunske igrače i Partizan i Hajduk i Splita. Znači oni su morali da iz Zvezde uzmu za ta mesta dva, tri najbolja, pa za ova druga. Tako da u suštini svi selektori i treneri kad prave ekipu, oni najvratnije izostaje nekog dobrog, ali u tom momentu misle da postoje neki koji možda za nijansu bolji ili možda nije ne bolji, nego jednostavno on se njemu više sviđa i pozove njega. Moje je od uvek bilo dok sam igrao fudbal, da igram fudbal, da treniram i da nikad nisam imao kontakte da li su to menadžeri u pitanju, da li su selektori. Znači ja sam radio i trenirao, a na trenerima i selektorima je bilo da biraju najbolje. Da li su sad tu postojale i neke opcije, pa da to me i nije interesovalo. Tako, ali evo na kraju ja isto kažem da je šteta što je ta generacija iz te generacije, pa konkretno za mene, što sam odigrao samo tu jednu utakmicu. A kad je trebalo da se ide na svetsko prvenstvo, ja sam i bio u nekoj opciji kod Ivice Osima, ali sam se mjesec dana pre svetskog prvenstva povredio prednju ložu, tako da je, mislim da i zbog toga da sam bio onako odstranjen, nije me poveo za Italiju. Jedan od ljudi koji su više od saigrača i više od prijatelja je i Mile Bjelodedić, sa kojim si eto delio tu fudbalsku avanturu u Meksiku. Jeste. Kako je do toga došlo? Jeste. Pa Mile... To je pričamo odmah 92. godina, posle osvajanja titula svetskog prvaka u Tokiju, vi ste otišli u Meksiku. Mi smo, na samom momente kada je došao Mile u Zvezdu, mi smo bili baš dobri, družili smo se. Njegova žena i moja devojka, u stvari tad su nam bile devojke, bile su zajedno, pa su posle bile i kume. Tako mi smo se družili dosta. I na kraju se njemu zalomilo da ode za Valenciju, ja da odem za Majorku. Pa je posle on isto otišao nešto malo u Villarealu, ja u Betisu, iz Betisa sam otišao za Meksiko, a on je pre toga već bio tamo u toj ekipi. I to se sasvim slučajno desilo da odemo i da budemo, znači on je već igrao za taj Atalanta iz Meksika i ovaj menadžer koji je meni ponudio tu opciju, pa ja sam rekao super, tamo imam Mileta, tako da je super. Onda smo bili tamo 10 mjeseci, tako reći, zajedno. I on je ostao malo duže od mene, ja sam posle 10 mjeseci se vratio i potpisao za jedan ekip, za Vitorio Setubala u Portugali. Dobro, ta španska fudbalska epizoda počeo u Majorki, a u stvari to fudbalsko srce je postalo zeleno-belo u Betisu i Sevilje. Kasnije i posle toga i na funkciji sportskog direktora Betisa od 2010. čini mi se. Ja sam bio u Betisu i isto je zanimljiva stvar. 4 puta sam ulazio u taj klub. Znači, prvo kao igrač, pa sam bio 2 godine sportski direktor od 2004. do 2006. Da. Pa sam posle toga opet bio sportski direktor od 2010. do 2013. To je kad se vratili Betis iz druge lige u prvu ligu, da. U primeru i jest. Čak... To je bio najgori period u istoriji Betisa, jer je Betis imao oko 100 miliona duga. I onda su već su bili ušli u klub, kako se zove,
ovi što likvidiraju firme, stečajni upravnici, bili su tri stečajne upravnike ušli u klub i onda je to, klub je bio znači na nekom faktički ono da se vrate duge šta je kako i bio je blizu raspadanja, samo što je Betis toliko veliki klub, nisu to mogli nikako. I onda su oni tamo ljudi koji su u klubu rekli šta da daj koga ćemo za taj sportski deo ono i onda su svi bili jednoglasni da ja budem tamo naš. U vreme kad nije bilo para, kad nije bilo ničega, znači to ja sam od tog momenta krenuo da dovodim igrače samo na pozajmice. Znači ja nisam mogao Roque Santa Cruza recimo iz Italije da ga dovedem, a da mu platimo ja. Uspevali smo to sa pozajmicama da vraćamo dugo i mi smo za tri godine vratili ceo dug, tako reći, i igrali Evropu bez para. Znači to je neki... E sad, gdje se tu javio problem? Ljudi koji su bili na čelu tog kluba mislili su da sam ja neki mag, pa da ja mogu i dalje bez para da radim, a u suštini to je nemoguće. Znači, ako hoćeš velike rezultate, za to su potrebne velike pare, znači veliki novci, neće niko da dođe da je kvalitetan, a da ne ode u neki drugi klub koji će više para da mu da. Tako da je došlo do toga. Ja kako pamtim, to je Andaluzija, tu Sevilju, grad kao grad gde je ogromna vrućina. Mislim, prosto je bilo neizdrživo. Sećam se, jedan put sam bio, mislim da je OFK Beograd igrao neku pripremnu utakmicu, odnosno ne pripremu pred početak sezone, igrao je protiv Sevilje. Da li na otvaranju stadiona? I to rivalstvo koje je tebi poznato odavde iz vremena Zvezde i Partizana, ili tako, večitog derbija, ali gde su Betisovi navijači i ljubav prema Betisu u odnosu na Sevilju mnogo srčaniji, mnogo privrženiji. Kako je bilo raditi u takvom klubu, prvo igrati za njega, a kasnije i voditi ga? Pa meni je upravo bilo lako iz jednostavnog razloga što sam ja već bio u velikom klubu kao što je Zvezda i taj pritisak i to sam već imao, to znam kako je, koju odgovornost čovjek mora da ima i onda jednostavno tamo ako daš tvoj maksimum, ako daš sve od sebe, ako si 24 sata u tome, onda si ti miran, znači znaš da daš sve od sebe, to ljudi prepoznaju, onda nema nekih problema. U suštini, velika odgovornost, znači tamo bilo koji mali neuspeh, odmah se javljaju problemčići i tako, ali se sve prevazilazi. Sad uvek pitam igrače, pogotovo legende iz emisija Legenda Marakane, kako izgleda dan ili noć kad kažeš od danas igračka karijera je završena, hoću da ostanem u fudbalu, pošto generalno svi ostaju u fudbalu, bilo u menadžerskim vodama, bilo u trenerskim vodama. Kako je to u tvom slučaju izgledalo? Kad si prepoznao da je vreme za kraj karijere? Pa ja sam igrao do 35. godine. 35. i stvarno je bilo teško. Znači, imao sam osjećaj kao da odlazi deo mene, da ga nema, da je ta lopta, da mi se udaljuje nešto što si toliko voleo odjednom. Odjednom se gasi polako. Tako da su ti momenti, ja mislim i za sve fudbalere, dosta teški jer si radio nešto što si voleo sve te godine i odjednom prestaješ da radiš to na takav način. Ja sam posle toga igrao sa društvom, normalno, okupljali smo se to, ali nije to taj osjećaj kad izađeš na teren, pa publika, pa zvižduci, pa aplauzi, pa sve to. Znači, odjednom ih nema i osjetiš neku prazninu. Prazninu i koja, ja mislim da je to trajalo možda nekih mjesec, dva dana, ali na kraju mora budeš svjestan da je to sasvim deo života, da mi se zalomilo da se bavim time i da to traje koliko traje. Znači, moramo da krenemo da živimo sa nekim drugim životom, da imamo drugu neku iluziju, druge želje, druge strasti i tako da... Šta ti je bilo u glavi? Šta si želao? Pa ja sam završio za trenera, ali sam, kada sam dobio tu diplomu trenersku, bio sam malo dublje razmišljao i rekao sebi, ako budeš trener, tebi će narednih 30 godina ili 20 da bude isto kao što si bio fudbaler. Dve godine si ovde, tri godine si tamo, pet godina si ovdje, dve tamo i na kraju ode, karantini, i na kraju karantini, znači mnogo posvećenosti tome, malo vremena za familiju, za djecu, ovo ono, i na kraju ti ode život, prošao si brdo toga, ali nisi imao neki mir
koji ponekad je potreban da ti bude lepo u životu. Tako da sam rešio bio da neću da se bavim trenerskim poslom i tog razloga, zato što sam se, ja sam igrao na tri kontinenta, tako reći, znači, i promenio preko 10 ekipa i onda sam rekao, opet sad sve to isto, a trenerski posao uopšte nije lak. Nije lak iz jednostavnog razloga što još uvek mnogo, mnogo ekipa u Evropi, pogotovo ovde na Balkanu, ne daju dovoljno vremena i prostora da taj trener pokaže što zna. Znači, prvi neki mali kiksevi to odmah imaju u glavi da ga menjuju, da nam dovode drugog trenera. I onda je, to je znači neko preživljavanje, neko, i ja kažem, to mi nije potrebno, bolje ću da gledam na neku drugu stranu. I onda se baš u tom momentu, mislim, ne u tom momentu, ali neke godine malo kasnije pojavio Sera Ferrer, koji je meni bio trener i na Majorci u Betisu. I onda mi je on ponudio samog starta da budem sportski direktor. On me znao dobro, znam kakvo mišljenje imam o futbolu, kakav sam kao ličnost i to. I ja sam vrlo rado prihvatio. Tako da, u suštini, ja sam i ponosan na to, zato što u Betisu sam bio, rekao sam, 4 puta. Nikad nisam bio sa istom upravom u klubu. Znači, uvek je to bila neka druga uprava i uvek je ta druga uprava tela da ja budem sportski direktor. Onda je, tu je očigledno jasno kako su ti ljudi imali mišljenje o meni i kako su razmišljali o meni. Šta ti je onda danas potrebno od fudbala? Na koji način dobijaš emociju? Pretpostavljam kroz pobede Crvene zvezde, kroz pobede reprezentacije, kao i svi mi. Ali, s obzirom da nisi više profesionalno u fudbalu i da možda čak i nemaš neku ideju da bi mogao da ti fudbal opet bude profesija na taj način, kako ti fudbal vraća tu ljubav? Pa fudbal je strast još uvek koja postoji kod mene. Znači, ta lopta i sam ambijent. Ja recimo živim tamo u Sevilji blizu stadiona Betisa i onda ja gledam sve te utakmice. Znači, ja uživam u tim utakmicama, gledam utakmice Zvezde isto. Znači, volim moje ekipe da pobeđuju. Znači, još uvek sam strastven. I to će da bude navratno do kraja života. Znači, ja moguće sutra kad moja deca, kad budu imale, ja budem imao unuki, to će sa dedom da idu da gledaju te utakmice, to je voleo bi. Tako da, fudbal je jedan vrlo bitan, možda je jedan od najbitnijih elemenata u mom životu. To je tako, to kreneš od malena tako i to je nešto što čovjek teško može da sklone od sebe. To je kao neki virus koji je ušao, dobar neki virus i to je stalno kod tebe. I ne opireš mu se. I ne opirem, što bi mu se opirao. Znači, ja puno puta kažem, tih sat i po vremena koje čovjek možda provede na stadionu, da uživa u onom ambijentu, u utakmici, ono vredi mnogo više nego 2 dana na kompjuteru ili pored telefona ili šta ja znam. Tako da je to i zdravo, i fino, i lepo je još neko ko je bio deo fudbala, što ne bi uživao u tome. Eto, dolazio si na ovo mesto u kratkim pantalonama autobusom, pa si onda kao ozbiljan igrač parkirao ispred davalice, gde si parkirao i danas. Danas dolaziš kao prosed gospodin, prvak sveta, prošle su decenije. I sad, kad bi u jednoj rečenici ili u jednoj sentenci trebao da objasniš šta za tebe Zvezda znači, šta ti je sve Zvezda u životu dala, šta bi rekao? Pa evo te, ja bi dve rečenice rekao, upravo odgovorio na to pitanje. Ja sam dao Zvezdi sve, a Zvezda je meni dala mnogo više. Tako da je u suštini, Zvezda je mene izgradila kao lično, što je mnogo bitno. I što je najbitnije, ja sam i ponosan na to što sam uspeo da i dalje budem neka normalna osoba. Znači, pojavili su te mnogi titule, mnogi uspesi, mnogo... ali na kraju sam uspeo da budem taj isti koji je došao iz Vranja. To je za mene jedan uspeh i najvratnije to i jedan dobar deo zasluge Zvezde, jer upravo vreme kad sam se ja formirao kao klinac i to uticala na moje formiranje. I eto, Vladin Zemljak i Prezimenjak je pevao Pusto, pusto mi je sve, nema, nema moje Jelene, dođi, dođi, jelo, Jelena, ti si moju mladost uzela. Vlada bi vratno pevao Zvezdo, ti si moju mladost uzela. I hvala je na tome. I hvala puno, Vlado, na divnim rečima i na divnom sećanju na dane
velike slave i tvoje igračke i Zvezde. Hvala i vama na pozivu.